Kao što sam vam najavila, nastavljamo jedan divan razgovor od prošle nedelje i to sa slikarkom Violetom Bolmanović, koja nas je u prošlom razgovoru uvela u svet svog slikarstva, a danas nastavljamo ove divne priče. Violeta, dobar dan i dobro mi došli. Hvala na ponovnom pozivu. To je iz razloga što prošli put nismo stigle da ispričamo sve što smo smatrale da je važno, ali i danas, pre nego što nastavimo sa razgovorom, moram da pohvalim styling. Moram da pitam šta je ovo što danas nosite. Nekako deluje kao neko malo umetničko delo, što po bojama, što po materijalu. Ko je zaslužan za styling? Komentar je pun pogodak jer je u pitanju ručni rad mog kolege. I neka ova ručno oslikana svilena haljina, zapravo ešarpa, bude i jedan vid male najave tog mog mladog kolege. U pitanju je izložba ponovo u Narodnom pozorištu gde sam njega upoznala i eto, poziv svim ljubiteljima slikarstva. Sad, kad smo već se dotakle tvog slikarstva, onda moramo i da se dotaknemo te izložbe u Narodnom pozorištu. To je jedan poseban ambijent. Tebi to onako kompatibilno sa onim što si ti izložila u tom prostoru? Se to sve tebi dopada? Kakvi su utisci ljudi koji dolaze? Da, pa po mom mišljenju taj ambijent zapravo jeste jedan vid kaleidoskopa. Bez neke moje ambicije da ulazim u analizu svake izložbe pojedinačno dosadašnje, za ovaj ambijent ja ću sa pravom reći da je on jedan pravi kaleidoskop različitih misli i poruka, jer se radi o slikarima koji dolazi iz različitih gradova, sa različitim temama slikarstva i pre svega sa različitim rukopisima. Sve ove razlike ja namerno sada spominjem i podvlačim, jer to zapravo jesu razlike koje nas spajaju, ali upravo u ovom pozorišnom ambijentu. U pozorišnom ambijentu imala si tu priliku i to zadovoljstvo da dođe puno poznatih ličnosti, da ti puno ljudi ne samo iz sveta slikarstva, nego i iz sveta glume i drugih vidova umetnosti dođu i ukažu poštovanje za ono što ti radiš i zbog čega se toliko trudiš. Kakvi su njihovi utisci? Pa nadam se da su oni zadovoljni. Reakcija posetioca meni je veoma prijala. A ono što je svakom slikaru najznačajnije na samom otvaranju izložbe jeste da nam dođu dragi i iskreni prijatelji. Kada su slikari u pitanju, znači da dođu prijatelji iz tog sveta slikarstva. Ono što je za jednog slikara bitno na samom otvaranju izložbe, to je ko nam kumuje na izložbi. Zapravo ko je taj koji je otvorio izložbu i svaki slikar teži ka tome da njegovu izložbu otvori neko nezaobilazno ime na domaćoj likovnoj sceni ili ako je moguće i šire. I čini mi se da ako imamo sreću da je taj neko ujedno i naš dragi prijatelj, onda je to kompletna sreća. Ja mislim da spadam u taj red srećnika jer sam imala tu šansu da moju izložbu otvori moj dragi kolega, akademski slikar Nebojša Đunanović. Drago mi je da si ti imala kuma kakvog zaslužuješ kad već smo tako krstili osobu koja otvara izložbu, ali da li je u svetu slikarstva neophodno da neko, uslovno rečeno, ti malo otvori ta akademska vrata tog jednog interesantnog sveta ili slike govore više od 1000 reči i ruše sve zidove? Kako to funkcioniše u praktičnom smislu? Pa najbolje je da slikar ne govori puno o svojim slikama, već da slike govore umjesto njega. To je staro nepisano pravilo. Nakon ove izložbe u Narodnom pozorištu, tu nije kraj izlaganju tvojih dela. Šta je sljedeći plan? Sljedeći plan je izložba u Parizu, to jest dve paralelne izložbe. Jedna će se desiti u galeriji Rouge Play, gde sam ja već jednom imala svoju samostalnu izložbu, i sljedeća je najverovatnije u kulturnom centru Ferme Perrier. To je jedna izložba, da kažem, iznenađenje u okviru mog prošlogodišnjeg donata. Sad, pre Pariza, hoćeš ići još malo u Crnu Goru. Jel imaš nekih planova vezano za Crnogorsko primorje? Svakako. Znači, vraćam se na Mediteran, jer pre svega da vidim svoju porodicu. Malo sam duže odsutna zbog ove izložbe ovdje u Beogradu, koja je bila zapravo i povezana sa jednom likovnom kolonijom koja se desila pre Beograda, znači na Rtnju. I drago mi je što se vraćam na Mediteran jer je u pitanju i prezentacija jedne moje prijateljice, u pitanju je zbirka pesama.
To je moja jedna veoma bliska prijateljica, jedna divna mediteranska dama i meni nije bilo uopšte teško da njene nežne i ovako tople stihove pretočim u crteže i biće mi zaista drago da se vratim na Mediteran. Pre svega, proleće je tako čarobno i bajkovito na Mediteranu, ali april u Beogradu je prava stvar. Prava stvar, to se slažem. Sad, prosto ne znam šta prvo da te pitam. Da li april u Beogradu i izložba u Progresu ili uticaj Mediterana i koliko te inspiriše u tvom kreativnom radu? Evo samo odaberi šta od ta dva ćeš prvo da odgovoriš. Pa valjda sve to nošeno ovim veoma skorašnjim mirisom aprila. Valjda sve to kreće iz Beograda pa me onda onako vuče dole ka Mediteranu. Sve je to nekako povezano. Interesantno je to što ste spomenuli izložbu u Progresu. Meni je drago da se povodom te izložbe našeg glumca našla i ta jedna moja najnovija slika. U pitanju je znači taj portret Ivana Bekjareva i veoma mi je drago zbog toga. A ja mislim da baš tokom tvoje izložbe pada jedan važan datum kada je u pitanju karijera gospodina Bekjareva, 50 godina rada, je li tako? Pa jeste, to je nekako incidencija. Lepa simbolika da proslavi 50 godina rada i eto da taman izložiš taj divan portret. Jeste, to se tako desilo. Znači, ja sam portret Ivanov stvorila u Narodnom pozorištu. Desilo se nekako da je na samom zatvaranju moje izložbe počelo i otvaranje njegove izložbe, a ujedno i moj rođendan. Kako se to desilo, to nije nam jasno još uvek. Pa kako kažu, čudni su putevi gospodnji i sve se stvari dešavaju sa nekim razlogom. Za kraj moram da te pitam možda jedno nepopularno pitanje, ali prosto ne mogu da ga ne izgovorim. Može li se u Srbiji i u Crnoj Gori i uopšte u ovom regionu živeti od umetnosti? Pa jedno pitanje na koje slikari ne odgovaraju tako često, ali ipak veoma je bitno da sve ove galerije koje postoje, čini mi se ipak zbog nas slikara, izložbe, likovne kolonije, to je jedan paket koji potvrđuje da su umetnici ipak garant opstanka viših vrednosti. Čak i ovdje u Srbiji. To se apsolutno slažem, a ti si čak napravila i korak dalje. Čini mi se da je san svakog umetnika da izlaže i van teritorije na kojoj živi i na kojoj je rođen. Ti si ovim prodorom, da kažem, u Pariz, a sigurno sam da to nije tvoj kompletan limit, napravila taj iskorak više. Želim ti puno uspeha u tvom budućem radu i želim ti da kroz neko vreme ponovo dođeš kod nas u emisiju za Beograd i da nam pričaš neke nove planove, da nas izvestiš o nekim novim uspesima koje si imala u proteklom periodu. U svakom slučaju puno uspeha i onako puno sreće u tvom umetničkoj karijeri. Hvala vam puno. Bila je ovo divna slikarka Violeta Bokmanović, a mi u nastavku gledamo reklame.